Tako da u Bibliji piše da će to da se desi. To je kraj priče. To ne može, to je biblijsko proročanstvo Božje volje. To ne može niko da ugrozi. To će se desiti, to je amin, kraj priče. Ali, pitanje je kako će to da se desi. Postoji scenario o kome je pričao profesor Niko Josif. Ja sad vraćam na početak. Da će Jevreji da se obrate svojom Bogu tako što će da se obrate preko Srba. Znači, da će Bog da napravi u Srbiji neko čudo, da će ovdje da se obnovi teokratija koja će bude videlo i onda samo tu teokratiju preselimo u Izrael. Jer Izrael je naša domovina, brate. Dođeš u Izrael, brate, ko, kad ideš na Kosovo, u Šumadiju, Hercegovinu, Ukrajinu, Dalmaciju, dolaziš na svoju dedovinu, brate. Dakle su naši preci u 6. veku pre Hrista došli ovde na Balkan. Razumeš? Idemo na svoju dedovinu, brate. Sviramo gusle, razumeš? Pravimo emisije, pragmatiko će bude u Izraelu, u Jerusalimu, u studio, razumeš? Nego šta? Daj Bože. Pa, ozbilja. Ja nije, to je realno. Jer ja znam šta se radi u svetu, to je crna pogibija, brate. Srbija je u moralnom smislu najveći svetionik u ovom trenutku. To ti ja kažem. Verovo ili ne. Tako da, biblijska proročanstva jasno govore da će biti obraćenje Izraela, da će biti sazdan treći hram. To je kraj priče. Sad, kako će to se desiti? Ja smatram da postoje realne šanse, ono što je pričao profesor Enriko Josif, da će prvo da se desi teokratija u Srbiji, da ćemo ovde napravimo red koji će bude videlo ceo svetu, a onda će to da vide Izraelci, znači u Jevreji u Izraelu, da se oni dovode u red, ko neće se dovodi je red. I tamo isto u Izraelu će isto da budu tri opcije. Da se dovodiš u red, znači da se lečiš, da se seliš ili ideš pod mač. To će da bude, to je teokratija, bato. Idi u Holandiju, brate, pa tamo smrdi, brate, radi šta hoćeš. Na svetoj zemlji ne može to da radiš. Ovde su Božji zakon i kraj priče. Tako da, nek čovjek čita Bibliju, nek pogleda moj serijal, posljednji događaj ili to predavanje obraćenja Izraela.